Prvi put kada su vidjeli da pevač skida sako i baca ga u publiku, mislili su da je poludeo. Kada su vidjeli da pada na kolena, valja po podu, da plače na sceni, mislili su da glumi. A prvo pojavljivanje na televiziji, sa pesmom Zvižduk u 8, odjeknulo je celom Jugoslavijom. Rodio se fenomen. Ovo je priča o čoveku koga su svi zvali Milord. Ovo je priča o Đorđu Marjanoviću. Đorđe Marjanović rođen je 30. oktobra 1931. godine u Kučevu. Imao je 9 meseci kada mu je umrla majka. Otac Svetomir, sestra Ljiljana i on ostali su kod deke i bake. 5 godina kasnije otac se oženio učiteljicom Jelenom. U tom braku rodio se brat Vojislav. Kasnije je govorio: nisam doživeo nežnost koju sam trebao. Moja sreća bila je muzika i ljudi kojima sam pevao. Školu je završio u Požarevcu, a onda je došao u Beograd i upisao farmaciju. Otac je želeo da mu sin postane sve, osim glumac. Ali novca nije bilo. Sestru, brata i njega trebalo je školovati. Zato je Đorđe radio sve što se našlo. Istovarivao je vagone na železničkoj stanici. Raznosio mleko i novine. U prosveti je cepao knjige za preradu. Od jutra do mraka sam cepao knjige. Posle 7 dana, ruke su mi bile u žuljevima, prisjećao se. Kolege na fakultetu nisu znale šta radi. Nije im govorio. Dok su oni posle vežbi odlazili na zabave, on je svaki slobodan trenutak morao da radi. Uspeo je da postane apsolvent. Do kraja studija nedostajala su mu 2 ispita, ali muzika ga je odvela drugim putem. Prvi pokušaj nije bio uspešan. Prijavio se na audiciju u Beogradskoj opereti. Odbili su ga. Čak ni u hor nisu htjeli da ga prime. Rekli su mu da je beznadežan slučaj. Imao je razloga da odustane, ali nije. Prvi put je javno zapevao 1954. na audiciji Udruženja muzičara džeza i zabavne muzike. Od 128 prijavljenih kandidata ušao je u uži izbor među 10 pevača. Počeo je da peva po igrankama u Domu kulture Božidar Adžija, na košarkaškom stadionu Crvena zvezda. Pevao je Gospođo budite dobri, bez tebe, Jedna noć u Kostreni. Ali život nije bio lak. I dalje je morao da zarađuje. Zaposlio se u Radio Beogradu kao inkasant. Rano ujutru obilazio je 50-ak stanova, zatim na predavanje na fakultet, pa opet u obilazak. Onda učenje, pa ponekad uveče pevanje. To neću nikada zaboraviti, govorio je kasnije. U međuvremenu statirao je na filmu Svi na more, zatim u Anikinim vremenima i pesmi Skumbare. U Jugoslovenskom dramskom pozorištu statirao je u nekoliko predstava. U predstavi Kralj Lir bio je pomoćnik glumca Milivoja Živanovića. Svaka ta predstava bila je za mene premijera, sećao se. Zajedno s njim plakao sam i ja. A onda je došla 58. godina i nastup u Nišu. Pozvao ga je Duško Radančević, šef Malog beogradskog orkestra. Trebalo je da peva u pauzi između blokova zabavne i narodne muzike. Đorđe je spremio 4 pesme: Zvižduk u 8, Plavo u plavom, Stidljivu serenadu i kaubojsku pesmu iz filma Crvene podvezice. Izašao je na letnju pozornicu i odmah pomislio da pobegne. Toliko sveta video je samo na fudbalskim utakmicama. Počeo je da peva prvi deo Zvižduka u 8. Nakon orkestarskog intermeca odjednom je začuo neobičan zvuk. Pomislio je da su se srušile tribine. Onda je shvatio. To je bio aplauz. Otpevao je pesmu do kraja. Zatim Plavo u plavom. Publika je počela da skandira. Otišao je iza scene. Radančević mu je rekao da peva samo 2 pesme. Izašao je čovek da najavi sledećeg pevača. Nije uspeo. Radančević mu je dao znak očima: pevaj 3. Otpevao je Stidljivu serenadu. Opet ista reakcija. Ovaj mu ponovo daje znak da peva 4. Otpevao je kaubojsku pesmu, a onda je nastao haos. Publika nije htela da ga pusti. Morao je na bis. Ali više nije imao pesama. Ponovo je otpevao te 4 i na kraju rekao: ljudi, ne znam više. Nisu verovali, nije im bilo dosta, ali on je zaista spremio samo te 4. Kasnije te večeri prišao mu je Duško Radančević. Đokice, ja još od pre rata pratim sve jugoslovenske pevače. Ovo što se večeras dogodilo, nije se dogodilo nikada do sada i ne znam da li će se ikada više dogoditi.
večeras je prvi put stvorena kod nas prava zvezda. Vrata su ti se širom otvorila, kao da se umešao prst sudbine. Onda ga je opomenuo. Ovo je jako gorak hleb, mnogo je teško. Ako si spreman na ta odricanja, na to da te jedni pljuju, a drugi hvale, ti imaš sve uslove da budeš zvezda. Ali, ako nisi u stanju da podneseš, bolje zauvek napusti pevanje. Dao mu je nedelju dana da razmisli. Đorđe se javio već nakon 2. Duško, ja sam odlučio, krećemo. Po povratku iz Niša, prijavio se na audiciju u Radio Beograd. Opet. Ovoga puta sreća mu se okrenula. Urednik Ljubomir Kocić rekao mu je: Đorđe, imaš studio nedelju dana. Sa plavim ansamblom snimi šta hoćeš, bez obzira koliko će to trajati. Radili su 3 dana i 3 noći. Snimili 12 pesama. Zvižduk u 8, Adio Marija, Stari frak i druge. Ali to još uvek nije bilo objavljivanje ploče. Trebalo je čekati. Onda je stigao poziv u vojsku. Vojna pošta Ljubljana. Na njegov rođendan 30. oktobra 59. godine dežurni vodnik ga je pozvao. Marjanović, paket. Bio je iznenađen. Unutra njegova ploča. Prva LP ploča Muzika za igru, objavljena baš na njegov rođendan. Mislio je da sanja. Istrčao je iz kasarne. Otišao u centar Ljubljane, ušao u prvu kuću. Zazvonio na vrata. Oprostite, da li imate gramofon? Uplašeno je pitao sredovečnu ženu. Klimnula je glavom, pustio je ploču. Posle nekoliko trenutaka čuo je svoj glas. Svih 12 kompozicija bilo je na albumu. Žena ga je pitala ko to peva. On je ćutao. Samo je rekao: hvala i oprostite što sam vam smetao. Nije imao snage da prizna da je on interpretator tih pesama. U kasarni drugovi vojnici čuvali su ploču kao orden. Kako je gramofon mogao da reprodukuje samo one sa 45 obrtaja, a njegova je bila na 33, nabavili su novi i svakodnevno slušali njegov glas preko zvučnika. Još pre odlaska u vojsku u Radio Beogradu, gde je Đorđe povremeno dolazio po honorare, radila je jedna simpatična službenica. Zvala se Zlata Rakić. Prvi put kada su se sreli i rekla mu je: Đorđe, potpišite ugovor, treba da primite honorar. Te reči prodrle su toliko duboko u njega da je jedva napisao svoje ime. Zlata ga je slušala na koncertima. Osjetila je da se u njemu krije talenat, a ne samo želja za pesmom. Kasnije to prijateljstvo preraslo je u brak. Venčali su se 59. godine. Pričalo se da Zlata može sve da uradi u Radio Beogradu i da će proslaviti Đorđa. Ali ona je sama izjavila: Đorđe ima talenat i magičnu moć da privuče publiku. Zar se publici može bilo ko nametnuti? Zlata je postala njegov menadžer, savetodavac, sekretarica. Konsultovao se sa njom oko izbora pesama, ugovarala mu je turneje, čuvala ga od loših ugovora. Đorđe je u nju imao bezgranično poverenje, nije ubacivao nove pesme u repertoar, dok se sa njom ne posavetuje. Njihov brak trajao je do 1966. Razveli su se, kako je kasnije govorio, iz čista mira. Nije voleo da priča o tome. Ali Zlata je ostavila dubok trag u njegovoj karijeri. Bez nje možda bi se sve odvijalo drugačije. Ubrzo je stigao poziv koji je sve promenio. Festival u Opatiji. Najveća smotra zabavne muzike u Jugoslaviji. Sa numerama Pesma raznosača mleka i Prodavač novina osvojio je 3 nagrade. Prvu i treću nagradu publike i prvu nagradu novinara. Pretekao je Gabi Novak, Ivu Robića, Senku Veletanlić. Slobodan Novaković, tada mladi kritičar mladosti, pisao je: Đorđe Marjanović predstavlja zasebno poglavlje Opatijskog festivala. Od svojih pesama on je napravio dramske uloge. Služeći se mimikom, interpretirao ih je sa neverovatnom lakoćom. Kritičari su ga poredili sa najvećima. Publika ga je obožavala. A on je, iako još u uniformi, znao da je to početak nečega što će trajati decenijama. Posle vojske vratio se u Beograd. Počeli su koncerti. Prvo u Domu sindikata, zatim širom Jugoslavije. Od Beograda, preko Zagreba, Ljubljane, Skoplja, pa sve do Subotice, Novog Sada, Đevđelije. Svuda uspesi, svuda nova publika, novi prijatelji. A onda su stigli džokisti. Sve je počelo jednom devojkom. Zvala se Danka. Primetila je Đorđa na ulici i odlučila da otkrije gde stanuje. Bilo je to na početku karijere, još pre prve ploče.
Pratila ga je sve do tadašnje adrese Terazije broj 14. Dobila je nadimak Danka 14. Ispred tog ulaza počeli su da se okupljaju prvi obožavaoci. Ubrzo su osnovali klub. Nazvali su ga Đokisti. Prvi zvaničan klub osnovan je 64. Za samo 2 godine mreža obožavalaca proširila se po celoj Jugoslaviji. U SFRJ 68. postojalo 56 klubova sa oko 23.000 članskih karata. Ali Đorđeva popularnost nije stajala u okviru granica. Iste godine klubovi Đokista osnovani su u Milanu, Sofiji, Bukureštu, Torontu, pa čak i u Kongu. U Moskvi je prvi klub osnovan 67. Već 72. u SSSR-u je bilo 150 klubova. Samo onaj u Kijevu imao je registrovanih 14.000 članova. Sovjetski Đokisti učili su srpski jezik kako bi mogli da pevaju sa njim na koncertima. Jugosloveni su im slali tekstove pesama koje su učili napamet. Đorđe ih je redovno posećivao. Opominjao ih da ne smeju popustiti u školi, da ne puše, da se ne odaju porocima. Jedna od obožavateljki opisala je njihov susret. Došao je da poseti moju bolesnu majku. I ne samo moju. Uvek kad je imao vremena, dolazio je kod mnogih Đokista ako bi čuo da se nešto dešavalo. Mart 1961. Festival Zlatni mikrofon u Domu sindikata. Đorđe je finalne večeri pevao Zvižduku 8 i Milord. Publika je bila oduševljena. Žiri je doneo odluku. Nagrade su dodeljene Loli Novaković, Nadi Knežević i Anici Zubović. 5 ravnopravnih nagrada trebalo je da bude dodeljeno, ali žiri je odlučio drugačije. Među pobednicima nije bilo Marjanovića. Publika u dvorani počela je da zviždi, da skandira. Čitav dom sindikata demonstrativno je okrenuo leđa Bini. Ljudi su masovno počeli da izlaze. Spiker je objavio da se radio i televizijski prenos prekidaju iz tehničkih razloga. Ali ljudi kod kuća su osetili da se nešto dešava. Pohrlili su na ulicu. Na trgu Marksa i Engelsa, današnjem trgu Nikole Pašića, okupilo se oko 6 do 7 hiljada ljudi. Đorđe nije imao pojma šta se dešava. Sedeo je u garderobi. Neki su ga tešili, ali on je bio srećan što ga je publika podržala. Kada je izašao na službeni izlaz, masa ga je podigla. Izneli su ga na trg. Ljudi su se gurali, svako je hteo da ga takne, da mu poljubi ruke. Kasnije je govorio, to je bilo strahovito, nešto neverovatno, što se više nikada neće ponoviti, nikom. Ispred hotela Moskva stavili su ga na kola. Masa je počela da viče. Zlatni Đorđe! Žiri nema pojma o pevanju. Pevači pevaju za nas i mi znamo ko nam se najviše sviđa, a ne žiri. Orkestra nije bilo, sam je, u 1 noću, počeo da peva ko nekad u 8. Narod je počeo da peva u glas, što je ubrzo preraslo u hor od 7.000 ljudi. Na jedvite jade se iščupao iz zagrljaja ostrašćenih obožavalaca, tek pošto je milicija intervenisala. Đorđe Marjanović nije bio samo pevač. Bio je showman. Kompletan umetnik kakvog jugoslovenska zabavna muzika do tada nije imala. Dok su drugi stajali mirno za mikrofonom, on je skidao mikrofon sa stalka, hodao po sceni, padao na kolena. Valjao se po podu, plakao, bacao saku u publiku. Publika je vrištala, padala u nesvest, otimala se za autograme. On je to radio 4 godine pre Mika Džegera i 9 godina pre Jima Morrisona. Upoređivali su ga sa Elvisom Presleyem, sa Beatlesima. Njegova prva ploča Muzika za igru prodata je u 11.000 primeraka, u vreme kada u Jugoslaviji nije bilo više od 20.000 gramofona. Kasnije je prodato još toliko. U Domu sindikata održao je rekordan broj koncerata, koji do danas niko nije nadmašio. Tokom jednog od tih koncerata stiglo mu je pismo. Pisala mu je Jovanka Broz, prva dama Jugoslavije. Molim vas, Đorđe, izvinite, nisam u mogućnosti da dođem na vaš nastup. Krajem 60. i 70. Đorđe Marjanović je bio redovan gost na najekskluzivnijim novogodišnjim proslavama. Onima koje je organizovao Josip Broz Tito. Uz najveća imena jugoslovenske estrade, sedmoricu mladih, Arsena Dedića, Terezu Kesoviju, Đorđe je pevao pred prvim čovekom države i njegovim najbližim saradnicima. Tito je voleo da uz probrano jelo i piće uživa u pesmama, a Đorđe je pevao svoje hitove, Beograde, Milord, Zvižduku 8. Bilo je to priznanje koje nisu dobijali svi. Pevati Titu za Novu godinu značilo je biti na samom vrhu.
1963. u vreme hladnog rata, kada Zapad nije prolazio iza gvozdene zavese, Đorđe Marjanović krenuo je u Sovjetski savez. Sa 7 mladih, Nadom Mamulom, Nadom Knežević i drugima, otišao je na turneju kao outsider. Vratio se kao zvezda. Već na prvom koncertu u Rigi pevao je 9 pesama u prvom delu. Publika je poludela. Za 2 meseca održali su 50 koncerata. U Moskvi, Leningradu, Odesi, Kijevu. Na stadionu Lenjin u Moskvi imao je 15 uzastopnih koncerata, pevajući svake večeri pred 15.000 ljudi. Čak je i američki Newsweek pisao o njegovoj tamošnjoj popularnosti. Sovjetska zvanična kritika nije ga prihvatila kao nosioca zapadne kulture. Videli su ga kao stvaraoca slovenske estradne umetnosti, a publika ga je obožavala. Jedne te večeri u Leningradu upoznao je čuvenog šansonjera Žilbera Bekoa. On i Đorđe postali su prijatelji. Razmenjivali su iskustva, savjetovali se o pesmama. Beko je tada već bio svetska zvezda, a Đorđe tek na početku karijere. Po povratku u Pariz, Beko je napisao pesmu Natali, o ruskoj devojci koja mu je bila vodič u Moskvi, o razgovoru koji su vodili u kafeu Puškin, uz toplu čokoladu, dok su napolju vejali snegovi. Pesma je postala hit u Francuskoj, a Đorđe ju je snimio na srpsko-hrvatskom. Bila je veliki hit na jugoslovenskim prostorima i u čitavom Sovjetskom savezu. Svi turisti koji su dolazili u Moskvu tražili su kafe Puškin, ali nisu ga nalazili, jer nije postojao. Bio je samo poetska fantazija. Sve do 1999. godine, kada je Andrej Delos, umetnik i restorater, otvorio kafe Puškin u baroknom zdanju na bulevaru Tverskoj. Pesma Žilbera Bekoa i Đorđa Marjanovića dobila je adresu. Đorđe je u Moskvi upoznao Šarla Aznavura. Topla duša i veliki umetnik, govorio je o njemu. Susreo je i pesnika Jevgenija Jevtušenka. Jedne večeri bio iza zavese, nije sedeo, stalno je šetao. Posle svake pesme prilazio mu je i prenosio reakciju publike. Taj susret nikada nije zaboravio. Na jednom od koncerata prišao mu je svetski prvak i dizač tegova Leonid Žabotinski. Podigao ga je, poljubio i držao nekoliko trenutaka u vazduhu. Bio je oduševljen onim što je čuo. A onda je upoznao Eli. Treći odlazak u Sovjetski savez doneo mu je sudbonosni susret. Na turneji je pevala Poljakinja Kristina Tomaševska i Mađarica Marta Bence. Njoj je prevodilac bila studentkinja, apsolvent Leningradskog filološkog fakulteta, Eli Nikolajevna Borisenko. Dvomesečno druženje sa ovom simpatičnom, skromnom studentkinjom promenilo je njegov život. Venčali su se 66. Nije očekivao da će to venčanje izazvati komentare. Bilo je pozitivnih i negativnih. Ali on se nikada nije pokajao. Eli mu je rodila 3 dece, Natašu, Nevenu i Marka. Bila je stup porodice. Brinula je o deci, čekala ga sa turneja, čuvala njihov dom. Kada su se venčali, morala je metlom da tera na hiljade obožavateljki, koje su im dolazile na vrata stana u Beogradu. Eli je dama koja je držala porodicu na okupu. Iskreno, mislim da je centar svega ljubav. Sve se radi iz ljubavi, govorio je. Pesmu 2 crvene ruže posvetio je njoj. 14. april 1990. Uskrs. Koncert u Melbourneu. Đorđe Marjanović bio je gost Lepe Brene na turneji. Izašao je na scenu. Pevao je 4. pesmu po redu, Mene nema ko da žali. Sve se dogodilo naglo. Pao je na sceni. Publika je mislila da se šali. Bio je poznat po tome da baca sako, pada na kolena, valja se po podu. Čekali su da ustane, da završi nastup, ali ovaj put toga nije bilo. Doživeo je moždani udar. 3 dana je bio bez svesti. Kada se probudio, nije mogao da govori. Kasnije mu se govor vratio, ali otežano je pričao. U Australiju je doputovala njegova supruga Eli. Vozili su ga u kolicima. Poželeo sam tada da umrem, opisao je to kasnije. Ali tada se rodila njegova unuka Ana. Donosili su mu je u bolnicu u Sokobanjskoj. U početku je nije sigurno držao, ali su ga terali. To malo biće vratilo mu je volju za životom. Kako je rekao, njeno rođenje za mene je bilo presudno, taj osjećaj da sam tom malom biću potreban. Lepa Brena nikada ga nije posetila. Nije se interesovala za njegovo zdravlje. Njegov sin Marko kasnije govorio o tome, ali Đorđe nije želeo da priča. Posećivao me je Brenin menadžer Raka Đokić, rekao je samo. Uteha su mu bili njegovi verni đokisti.
Iako je govorio otežano, glas mu se delimično vratio. Na insistiranje obožavalaca povremeno je nastupao. Pevao je sa gostima svoje stare hitove na playback, Zvižduku 8, Romana, Milord, Moje ludo srce. Zanimljivo je da je davne 67. godine jednom izgubio glas pred koncert u Leningradu. Nije otkazao. Izašao je na scenu i šaputao pesme. Publika je pevala s njim. Bio je to recital, kako su kasnije govorili. Čarobna atmosfera. Zvanično se od publike oprostio 31. maja 2004. koncertom u Beogradskom centru Sava. Za njegov 80. rođendan 2011. u Domu sindikata održan je koncert Milordu s ljubavlju. Pevali su mu mnogobrojni prijatelji i kolege. I grupa Ivan i klinci iz njegovog rodnog Kučeva. Kad god bi ga publika ugledala, zavladalo bi oduševljenje. Ljudi bi ustajali s poštovanjem. Dugim i glasnim aplauzom pozdravljali bi omiljenog pevača. U decembru 2020. povodom 89. rođendana dao je svoj posljednji intervju. Govorio je o svojoj karijeri. Ne žalim ni za čim. Bavio sam se poslom koji volim. Davao sebe publici, a publika je to osjećala i uzvraćala mi emocijama. Iste te godine, u njegovom rodnom Kučevu, promenjeno je ime Centra za kulturu. 3 godine nosio je ime Đorđe Marjanović, a onda mu je vraćeno staro, Veljko Dugošević. Sin Marko je govorio da se vlast na taj način obračunava sa njim, jer je građanski aktivista koji kritikuje politiku SNS-a. Ali Đorđe je ostao miran. Njegovo ime već je bilo negde drugde, u srcima onih koji su ga voleli. Đorđe Marjanović preminuo je u Beogradu 15. maja 2021. u 89. godini. Njegovo telo više nije moglo da prati duh koji je decenijama vladao scenom. Sahranjen je u Aleji zaslužnih građana, na Novom groblju. Uz posljednji pozdrav oprostili su se oni koji su ga pratili od početka. Đokisti, prijatelji i porodica. Njegov sin Marko oprostio se rečima: možda nisam bio najsjajniji sin, ali ti si bio najbolji ćale. Stih koji te najbolje opisuje. Moje ludo srce za pesmu sve će dati i negde na tom putu zauvek će stati. Hvala ti na srećnom detinjstvu. Đorđe Marjanović napisao je neke od svojih najvećih hitova, Romana, Ako ljubavi nema, Grešnica, Od ljubavi do mržnje, a život teče dalje. Snimio je 5 LP ploča i veliki broj singlova. Učestvovao je na gotovo svim jugoslovenskim festivalima zabavne muzike. Ali ono što je ostalo, nisu samo pesme. Ostala je priča o dečaku iz Kučeva, koji je rano ostao bez majke, koji je istovarivao vagone i raznosio mleko da bi preživeo. Ostali su Đokisti, prvi fan klub u Jugoslaviji, koji se širio od Beograda do Sibira, od Kanade do Konga. Ostao je trenutak kada se popeo na krov automobila i pevao pred 7000 ljudi da ih smiri. Ostao je koncert šapatom u Leningradu, kada je izgubio glas, a publika pevala sa njim. Ostala je i priča, koju je ispričao jednom. U Rostovu na Donu prišla mu je Seda žena i rekla: moj sin, Petar Perebejnov, poginuo je sa 18 godina oslobađajući Beograd. Pomozite mi da nađem njegov grob. Đorđe je obećao. Po povratku u Beograd dugo je tražio po grobljima. Na kraju je našao. Poslao je fotografiju Jekaterini Semjonovnoj Perebejnovoj. Na poleđini je pisalo: draga majčice, smatrajte me svojim sinom. Njihovo prijateljstvo trajalo je do njene smrti. A Đorđe je, do kraja života, posećivao grob njenog sina i palio sveće. Jer, ko nekad u 8, prođe ulicom tvojom i stane sam pod prozor tvoj. I dalje prolazi. I dalje peva.